Postao sam video da je Rainbow Friends jako popularan na ovom kanalu. Iako ga nisam puno snimao, svakako je popularan. Tako da u današnjem videu igramo opet Rainbow Friends i da pitate se kakva je ova majica na mene. Jako je čudna, nikad nisam video. Imam krunu, imam crvenu kosu, jako sam čudan, da. Uglavnom, napravio sam svoje majice i ja nemam pojma da vi možete ih kupiti, ali možda nekad negdje izađu, nemam pojma. Uglavnom idem u Battle Bus. Ovo nije Fortnite. Mislim, ovo ne liči na Battle Bus. Ovo ne sili Battle Bus. Ovo je bus. Bez battle, samo bus. Kao bus, bus, bus. Uglavnom, pokušat ćemo kao i uvek nam je cilj da preživimo ceo Rainbow Friends. I da imam malo informacije. Znate onog ludaka, onog što realno senka psa bukvalno like pasu. E pa ne, on je red. I red nije zao, red je dobar. I red je protiv Rainbow Friendsa. E sada Rainbow Friends je očito nas mrze. Koliko sam ja shvatio. Zašto je zato? Znači, bukvalno Rainbow Friends nas mrze. Jer oni nisu ljudska bića. Bukvalno su lutkice. Znači, mislim, plavi je lutka. Zelen je trava. Naranđast je... Iskreno, naranđast mi stvarno liči na piletinu. Rozi je baklava, patliđan, više ni ja ne znam. Da, uglavnom. Znači, ne, svi su voće i kraj priče, nema veze. Uglavnom, evo sada stižemo i bum, nema Battle Busa. Izgleda sam upao u španski server. Pa ja ne znam španski, oljodadi, ne znam španski stvarno. Evo ga, evo da se, i ovdje očito, nadam se da smo se probavimo. Znači, iskreno se nadam da smo, evo, vidite tog lika, e pa on je red. I red ima oči ko neka buljava sova crvena u odelu, velom i eto. My blocks fell over, a, ok, ovo ćemo, znači, preskočili smo, evo. Sada idemo i moramo ove kockice. Znači, idemo u potragu za Lego kockama. E sad ja nisam najbolji u editovanju više ove majice. Pa se vidi ovi Rainbow Travelovi. Tamo za Rainbow Friends. Kao Rainbow, imam Rainbow na majice. Možda me Blue neće hvatiti zbog majice. Nadam se. Ok, idemo vamo. Prvo pogledamo područje. Ok, ne. Područje je prazno. Imam samo fri. Ok, evo me. Još jedna kutija. Ne sviđa mi se jako, brate. Mrzim što imamo samo u 12. Pa neko traži ove kocki, dobro, boga mi. 13. Već imamo 13 kocki. Da, nadam se da ćemo se i ovo epizoda svidjeti. Znači, kao i uvijek idemo do kraja. Znači, ako ne stignem do kraja, video je propao, dobiđenja. Šalim se. Evo ga, iz Bugatti, Bugatti, čovječe, Bugatti. Znači, ljudi, imamo Bugattija u gejmu. Congratulations za mene. Oh my god, damn, bro. Moguće da je tu... Blue. Znači, uglavnom, Blue vam je zelena, ovaj, plava pašteta. A ko nije znao? Znači, Blue je pašteta, eto. Znači, neko uzo, brate, neki plavi mazemetski lebac namazo paštetu i... Eto, mislim, odavde je Blue. Vidite, ovo je plavi kesto. A svi znamo da je Blue plav. Pa nekako to ima... You only slowed me down. Šta ovo treba da... Ovo nikad nisam vidio, čovječe. Ne, you only slowed me down. Ti ne nas slowuš. Pa što je to? Ok, to je verovatno red, pošto crvena su slova. A kod oranđa u hideoutu, kod oranđa hideoutu, to vam je kao pećina, koja je sređena od pasulja, znači bukvalno neko utrpo pasulju kamenje i eto, to vam je... Thanks. E, nema na čemu. I ovo ćemo preskočiti. Evo green, znači vidite, green... Green je kupus. Green je... Sada moramo da nađemo očito... Ne, sada moramo da spavamo. Vidite, brate, bukvalno se...
Veteran, veteran. Što to znači, ne kapiram. Ok, mi ćemo spati ovdje. Ja mislim da, brate, ćemo se mi ugušiti ovim kutijama. Znači, ne kapiram kako se mi ne ugušimo ovim kutijama. I ova je, pa, joj, ova grafika je dobra, ali ove kutije, to će samo kojim kutije kojim svima. Sve dajmo da ima, brate. Ili je neka legendary kutija za 7 ili 500. Pa nemam ti ja toliko para za karbonsku kutiju, čoče. Sounds like green is awakeness. Ok, sada moramo očito da nađemo hranu u food packove, mislim. Ko to ne zna, bukvalno svi to znamo. Znači, sad moramo hranu, e. Grickavice. Hlani, nemoj da mi kradeš. Evo, moj je roz. Eto. Pošto sam ja kralj roz. Oh my god, neko je već nađe. Ko bi rekao da sam... Ipak sam upalio server sa nobojima. Aj, ti tipa buj! A, beži! Verite mi, ovo mi je mjesto da pobegnete. Šta i ti si bre došlo sa mnom? Vidi, bukvalno troje ljudi došli sa mnom. Znaju da sam pro, pa... Došli sa mnom. Mislim da je blizu kupus. Ili ti... Ok, zvaću ga Green, ajde. Opet si mu uočio, brate, mili. Šta ja samo na blue-a idem? Pro, pa jesi neki pro, brate, MC Bacon, nemaš... Ono... Jedemu, kako sam... Karolina, he. Pojao keksiće. Znači, ok, sad ovo moramo da dostavimo, da dosadno, ajde, ok, oh my god, oh my damn brother, ne znam da li da pokušamo još jednu rundu, možda pokušamo, ok, pokušat ćemo još jednu rundu, e sad ovo ne bude predugo, ja u... Znate, pokušat ćemo još jednu rundu, ali nasećemo nju. Ali mislim, ipak, ne znam, to je samo jedna runda, ne znam da li će vi to biti dosadnije. Ne mislim najbolje u ovom videu Rainbow Friends are cool. Mislim, možda je red, ajde, ne znam da li se on računa, ali... Ajde, kao možda se računa, ajde, hoćemo se skipovati, pa se vidimo kada jel, dođemo do dela. Ok, evo nas, stigli smo do ovog dela. Yeah, boy, this, Sas. Ako su ti pali bolje sam, brate, šta si ja zdovo, mi smo grupa studenta, krenuli smo u the world. Čuno mi da ima samo jedno O. Ako da govori se od, a ne od world. Mislim, to je jako glupo i sas i sve, znači. Mislim, izvinite za moj novi skin, ako vam je čudan, ali nadam se da nije. Pošto realno ovo je možda i najbolji skin koji imam. Imam red endermena. Bukvalno postoji svaki enderman, zeleni, plavi, beli, znači sve postoji. Kocka. Kocka do kocke, kockica. Zapiše sam, zaboravio slušao sam tu pesmu pre dve godine, otkud ja znam. Otkud ja znam petogodišnju pesmu, koju slušaju petogodišnjaci, znači. Kocka do kocke, kockica, kroz prostor i kroz vrijeme, u Rainbow Friendsu, ta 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 pa pa la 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 la, idemo da... Ok, idemo ovo da... Zašto mi ovo radiš, igra? Ne želim da umrem na početku, ok, uspeli smo. Kocka do kocke, kockica, kroz blue-a i kroz green-a, na na na.
Molite da Nisi, su druge strane. Ja nisi sa druge strane, hvala Bogu nisi. Jeboj. Imam jednu kocku, pa sam dobro. Kocka do kocke, kockica. Kroz prostor i kroz vreme. Što ne postoji u Robloxu. Možda prestanem da to pevam. Ne znam, jer su naše pesme copyright ili ne. Nemam pojma, brate. Došao sam i ja zbunjen sa... Koji si me već puta uočio? Tamo ne želim da... Ja skipujem što i ne morao. Ne juriš. Oh my god, bro, damn. Odlazi, ne, nema ničega. Hvala Bogu, hehe. Glupa ne. Samo ne možeš da se sarnjaš, nemaš kičmu. Okej, idemo nazad dok cele mape. Šans. Idemo nazad do Twittera da vidimo ima nekih ljudi tamo. Pošto ja sam retitel gameovi sam, čovječe, šta je ovo? Nema nikog lika. Dodrinite opet za izlaz. Neću slušati notifikacije. Već znam. Mogi 1, 2, 3, x. Super, sad sam nubove našao. Kada mi znače nubovi. Ali vidi, nubovi mogu da budu dobri ponekad. Tako da no hate, iskreno. Okej, hajde da mi ovde sačekamo. Jao, sve ko? Ljudi, bukvalno sam našao popket, evo. Super lemon. Ova popket očito voli baš Brawl Stars. Da je znam. Okej, vraćamo se kada dođe sve koje. Kroz prostor i kroz vreme. Okej, ljudi, došli su sve kocke. Znači, skipovat ćemo sol. Ja vas se zanima. Get some rest. You need it. Ja ne kapiram ovo što priča. Znači, spaj reči, spaja je lik učio. Šta su slogovi? Znači, lepo čovjek po slogovima, po redovima, a ne da se tu glupira i kao on zna. On se trpa, brate, širiš tu liniju po tom ekranu. Nemam ja iPad Pro, pa da sad imam ekran ko Godzilla. Skipovat ću. Okej, da, evo nas. I sad moramo food packove. Jel da? Da. Food pack! Jej, idem da hranim psa. Kocka do kocke, kockica. Kroz prosor i kroz vreme. Idemo do zabavni park da nas brate pojedu ove lutke, sarmaš, pasulj, čovjek, znači ne. Ja više ne znam, bukvalno imate na AliExpressu pasulj, čarapi, kupus, papuče, bukvalno... Real life, green i orange, znači inače. Pa ako hoće green i orange papuče, ili ti pasulji kupus, tako da. Mislim pasulj čarape, ne pasulj papuče. Evo pasulj papuče su nemoguće, to je takav hitbox od pasulja, tako da bi sve bilo zamućeno. Kapirate, znači hitbox pasulja. Je veći nego hitbox ovog kupusa. A da je... Ajde, tete, ne sme vidjela se za ovdje završi. Vidjela mora da traje 7 godina. Šta mi se? Ovdje 7, da neće vidjela traje. Oh my god! Za klavi sam se, ajde! Pa, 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 dobre. Ovo smo završili. Nesposobna lutko jedna. Pu, bre. Da se više ne pojavljaš. Ako viš ovu kutiju, beži. Pu, bre. 4 od 15 nikad nećemo naći. Znači, čovječe,
sa nesposobnim ljudima sam u serveru. Evo, pogledajte ljude. Pogledajte. Lik se zove Sas. Pa kako ja sa Sasom da... Moram na njem Sasom. E. Ovdje su ljudi nubovi. Znači, vi kapirate da su ovdje ljudi nubovi. Ajde, sad čekamo da imamo u 11, pa dobro, i nisu baš nubovi. Izgleda da imamo možda bar troje talenta. Imam tu bilo talenta. Ja i Sus, evo ga, ja i Sas. Ćao, Sas! Moji te nisi imposter, mislim, vjerojatno kad si Sas si imposter. Ajde, ima koliko ljudi. Blizzes, okej. Vanilla, Capricorn, Void Axolotl, Kakarot. A, dobre, neko se. Sada će se vratno Orange i Purple pojaviti, da. Ajde, pusti. Levi. No, daj, ne. To je to tu pasulj. I mi to trebamo da jedemo. That's a surprise. Orange left his cave. Ne zanima me. Maybe he smelled the food. Okej. Izgleda. Izgleda da je namirisao. Izgleda. Okej, ja ću spavam na zelenom krevetu. I da se opet freaking gušim u ovoj smrdljivoj odvratnoj kutiji. Ovoj džami babi džadji džutip. A ne znam. Tonight's the last night. Da, sada je zadnja noć. Mislim, after you fix my machine, I'll show you why you're really here. Zašto smo ovdje stvarno? A jel misliš da mene zanima zašto smo ovdje? Na zašto smo ovdje? Ovdje smo da te ubijemo. I okositi. Mi te da poznajemo. Ajde, ti sam ko neki prijatelj. Idemo! Uzmite ove gluposti. Uzmimo... Pa više nije, ne znam kako se zove. Fuses. Ovdje bi trebalo da nas nešto pojede. Ja mislim purple. Da, purple. Patliđan. Sada su došli patliđan i janjetina. Ovoj pileti. Preprečio si nam jedini put, Green. Ja moguće, Green, ajde, makni se, nemoj da moram da vičem. Ajde, moram da vičem, makni se, bre. Evo da moram da te sada izrešetam, e. Uđu tu, oh my god. Sas, pa dobro. Sas je Void Axolotl, očito smo prijatelji. Ja nemam nijedan fuse. Evo ga će da mi kradete sve, mali, joj. Malo jednorazi, kradu mi sve. Jednorazi, šta kod vraga. Okej. Izgleda ćemo morati da nađemo fuseve, tako da ajde sad čekamo da fusevi dođu. Dođeš se. Ljudi, moramo da startujem. Imamo malo fuseva. I krenuo je pterodaptil. Pterodaktil. Kako? Raptor. Raptor Orange, gospodin Raptor Orange. Ko što ovdje neće potrebati? Vukjer, tako da idemo ovdje. 13, jedan fuse. Pa ja ne imam, znaš koliko? Ni jedan fuse. Tako da ne mogu da im pomognem. Tako da mi ćemo, jel, kapirate kao i uvijek. Sad čekati te fuseve, tako. Ko bi rekao, još nema fuseva. Možda još... Tamo je zadnji fuse. Možda ja... Ne. Pa idem ja ću se što... Da, neću. Naš cilj da ostanemo do kraja, mislim, jel da? Da, logično. Tako da... Vidite, kad budem malo napredni, mislim, u fazonu kad budem mogao da normalno live-ujem. U smislu, kad mogu da... Kad budem imao neke bolje materijale, da live-ujem. Live-ovaćemo Rainbow Friends, da ih završimo. I još neke druge stvari, da ćete vi moći da učestvujete. Opet ono smeće trči. Oh my god, opet ti smeće trčiš odavde do tamo. Green šeta. Najbolje mi je što da čujem da Green šeta, super. Ajde, zalupi vrata, mali.
Hai Raptor. О, добре. А он же это, не фер. Эвга, маги Раптор. А, смотри. Вот уж это, типа, целый мап, чуваче. Не уж если даже испортишь. Оставил это ради теста, но туда пройдем, бра. Имам ли кого место, да пройдем, он интегрин. Аж, слава богу. О, добре! Там надо... Вот, окей. Если до виду не би бил превыше долгий. Nije se ostalo još puno, ali sada je zadnja, zvanično zadnja noć. Ja sedim na ovom krevetu. U gušljivoj kutiji. Tako da, nadu se Bogu da ćemo mi uspjeti. Jer to je samo freaking 9 baterije. Jer ako mi sve te 9, svi tih 9 baterije ustrpamo, kapirate. I never looks like you have to turn the power back on. Da, vjerojatno s baterijama, jel da. Find a way to power up the backup generator. Who knows? Maybe I even let you all leave afterwards. Molim te. Senka ni treće. You'll probably need these. Ah. Baterijske, može. Hvala. Daj mi baterijsku. Super, hvala na baterijskoj. E, baterija. Baterija za baterijsku. Ja ove pratim. Ne, Vojdak se lotal. A Vojdak se lotal nam je bio jedina nada, bukvalno. I ovaj kapati nam je on bio jedina nada. Ćemo ja i sas. Mislim, nima još neko. I smo samo ja i sas. I Kakarot i Super Leon, okej. Okay. Vojdak se lotili isto, ali tu... Ja, sas i Super Leon. Moramo, nađemo 9 baterije. Mislim da će to biti dobro. Ovamo sas, ajde. To je 4 baterije. Dorin 4 bez baterije. Najgore da on trči slobodnim putem. Zamislite tek trči on slobodnim putem. To je bilo prestrašno. Oh my god, sasje. Najdje. Da smo još mi malo ostali. 5. Imam 2. To je 7. Znači još 2 baterije. Koje su kod sasa sigurno. To da Bog te pita gdje. Tako da... Znam, bit će dug video. Ali... Šta ću, brate, moramo da pređemo. Ili da bude iz dva dela. Šta mislite? Nek bude iz dva dela. Ajde, vidimo se u sljedećem videu.